I pozdrav svima, dobrodošli u novi klip sa Dabrimom. Ljudi, gledamo reakciju, to jest radimo na Bakinu pesmu Ono moje. Tako da evo, tim ukucam Baka Prase, izrazim i Roličina, vidite ovo, Diamond. Zna YouTube šta brat tvore, zna čime se ja bavim, ali dobro ljudi, ako hoću budem full real YouTuber, moramo da se dižemo na tuđu slavu. Znači, moramo da gledamo reakcije, moramo da snimamo pesme, ne mogu da snim pesme, mutav sam. Ali zato mogu da reagujem na tuđe pesme, tako da hajde odmah uđemo, furamo, šajem se majicu, eto. Da ne bude da nema ništa za uz registra, ono kao 40k ljudi. Šalim se, nije, naravno, grbimo, znate koliko smo jaki, tako da hajde odmah uđemo u Baka Prase Ono moje. Pa da vidimo, Ono moje je duga već fora, 66.000 lajkova, 260.000 pregleda, upimo jedan lajkić, odmah debug, radio edit, tako da hajde da vidimo. Powered by Honor 20, Baka Prase Ono moje, da trati top speed, Team RS ako se ne vram, opa 4 sponzora na pesmi, ozbiljna priča. Baka Prase, Baka Prase, to su moja braća, samo gazim. Okej, ovo, nove majice, šajim se, Ono moje, super da je fazon, nešto piše na kineskom, nemam pojma šta. Pirati kako radimo, došao na scenu, sad je bolje. Opa, institucija IQ 202 cm, sve fore koje je bacao do sad, Balkan 2019, grmi majica, iskreno, iskreno, dobra je forica. Ovo je prvo, šajim se što je... Što je isto povuku foru, sad ovo kao super draje, iskreno gr mi majica, a mi da slušamo pesmu, nismo došli da ocenjamo majica, nego pesmu. A brat, Ono moje. Muziku se bavim kao hobi, ali od pola repera sam opet bolji. Volim, traku radio vam cobi, pa da, samo tako bit ćete u zoni, ej. Bolje zvuči moj freestyle, više lajkova od svih vas na insta. U trendu instant, kada pesmu vimsta, cash blista u lim. Ne, meni je ovaj pilo mnogo, mnogo gotivno igrata, kada ga vidim onako ko pojava mi je presmešana i čode isto. Grmi, grmi, sviđa mi se bit mnogo, to je za početak. Ne, u jugiću broj cash, to je dobra forica. Inače Ono moje, mnogo duga fora, mnogo mi se sviđa što je Bogdan povuka da je fura na YouTube-u dosta. Ono moje je mnogo dobro, kada kažem Ono moje, posjećam na jedan drugara koji već godinama to ono koristi. Naravno, ovaj, na YouTube-u Bogdan, ali... Da, već 5-6 godina, ono moje. Limuzini lista, loženje zbog bahatih imena. I druge boje isto. Nisi jasan, mnogo fleksuješ te bra. Prazna kasa, nemoj da nas leraš. Sa mnom uvek je bruka, dolazim po tebe kada upalim juga. Brzina druga, vozim kao gaser, tebi u krilu kurva, a meni malo prase. A brate, samo šajn se, na ruci belo zlato s prstenom od platine. Glava će lavije od sajt. One Punch Man, brate koliko dobro, ne, mnogo mi se sviđa spod za sada, iskreno grmi, baš grmi. Reklame na YouTube-u pošle su odplatile. Tu su moja braća, samo gazimo, vi samo kopirate kako radimo. Došao na scenu, sad je bolje, a brat, Ono moje. To su moja braća, samo gazimo, vi samo kopirate kako radimo. Došao na scenu, sad je bolje, a brat, Ono moje. Da, ovo je mnogo dobro fora, mnogo dobro refren, iz prostog razloga što 90% youtubera kopira što radi Bogdan. Iz prostog razloga što je probio scenu, zna kako se probije, znao je kako da on ostane dosredan, da, hajde, onako malo inside, ali ono, da se ne povrine sponsorima za 50 evra, već da zna koliko vredi sve što radi i ono, digao YouTube zaista na mnogo veći nivo i scenu. Tako da... Mnogo cool pesmica, još bolji referen, onako malo kao Ono moje, ali sorry, diss track na ostale youtubera, ali dobro, idemo, gledamo dalje. Ej, crni macan, reši, nikad neću da greš, širim sreću, pa se smeš, tvoju ribu, šta reši, kada ti kažem, čutaću, ove godine kidaću, poznatiji nego Pikachu. Za tebe nikada nisam čuo. Gde si pošao ti batice? Koliko mi se sviđa ovaj prelaz? Ovaj prelaz mi se mnogo sviđa. Nikada nisam čuo. Još je uradio ovdje zamučeno pa se vratio. Koliko je dobar prelaz. Za tebe nikada nisam čuo. Gde si pošao ti batice? Sada došao kod bakice. Ajde na kulače bakine. Ko razume shvatit će. Na meni je se belo ispod nosa nije. Zbog keža nisam pogledao šir. Koji drift u pozadini, bre. I da pijem samo ceđena i ribu.
Baca Lukas, gledam suze lije. Skočko, karo, tri. Svi znaju da sam šep. Pitaju odakle keš, keš. A ono moje, uvijek fresh. Tu su moje braća, samo gazimo. Mi samo kopirati kako... Mega pilav što grmi u pozadini. Došao na scenu, sad je bolje. A brat, ono moje. Mnogo je catchy pesma, iskreno, mnogo je redimo. Mnogo je dobro, mnogo je dobro pesma, mnogo mi se sviđa. Mnogo ti je. Ono moje, ej, iskreno, pesma grmi. Grmi jako, debug, znači editor i dečko, ono, stvarno. Sve reći hvale, ima 18 godina, ljudi ono ovakve spotove radi. Znači, to su ljudi koje ja mnogo podržavam, mnogo poštujem. Koji nisu sedeli kod kući i brojačili, zajebavali se, nego su uzeli nešto da rade. On je, ne znam, uzeo da bude najjači editor na svetu ili da pravi najjače spotove. Bogdan koji je uzeo da se cima YouTube-om i pazite, ja ga znam mnogo dugo. On je znao kad je završio srednju školu da neće da studira i da će se bavi ovime. Tako da, ono, zaista skidam kapu ljudima koji se bave ovime. Pesma Kida, ono moje, podigao je ponovo, znači ponovo je podigao... Znači, ako su svi ovde, brate, on je podigao spotove ovde. Znači, prvo besna kola, drugo kvalitet, kvalitet samog videa, kvalitet pesme, uvek napravi catchy foricu, tako da ovde ispade kao da sam najveći fan na Svetlora, zaista, grmi. Tako da, ljudi, to bi bilo to. Nadam se da vam se svidela ova mala recenzija da Mladog Dabora ima, tako da, da, sutra 40k specijal, stigli smo 40k ljudi, što je jako mnogo, tako da, postajemo pravi youtuber i naravno, Rory dalje prioritet pro karijera, pro gaming, znate već kako to svi ide. Ali dobro, idemo korak po korak, tako da ljudi, hvala vam puno što ste gledali ovaj klip. Ako vam se svidio, obavezno palite taj like, subscribe-ite se, poznate da imera. I naravno, ono, gledamo se srednji klip. Peace. Za tebe nikada nisam čuo, gde si pošao od ti batice? Sada došao kod bakice, gde? Ajde na kulače bakine, ko razume, shvatit će. Na meni je se belo ispod nosa, nije.